stvari za opštinu Inđije jeste konačno, ali apsolutna rekonstrukcija puta koji sada od Banstola do Sremskih Karlovaca do sada je bio katastrofalan, ali od sada će biti zaista sređen po najvišim evropskim i svetskim standardima. Evo, možete na licu mesta se uveriti u deonicu koja je asfaltirana, kako izgleda, koliko je put proširen. Čuli ste da je put proširen za nekih 1,20 m, što je zaista maltene pola jedne ozbiljne trake još dodatno. Ono što ste mogli još da vidite i što je svakako velika stvar jeste da se uopšte ne radi o samo onom prostom preslačenju onih betonskih ploča koje su bile ispod, sve ploče su izlupane i apsolutno se radila potpuno nova i drenaža terena i sabijanje i sve ostalo, tako da ćemo stvarno ćemo dobiti jedan od najsavremenijih puteva bukvalno u celoj teritoriji Vojvodine, ako izuzmemo samo one deonice baš autoputa. Tako da ovo je velika stvar za opštinu Inđiju i toliko smo puta insistirali kod bivših organa vlasti da se ovo krene u rekonstrukciju, da se krene raditi, zato što mnogo udesa, mnogo problema, da ne govorim o onim materijalnim momentima gde svi smo prolazili svakodnevno i gde su nam auta zaista stradala bukvalno od jednog odlaska i dolaska iz Novog Sada. Dakle, imat ćemo najsavremeniji put i svakako, to smo pominjali nekoliko puta, da nije bilo nenormalno dobre saradnje opštine Inđija sa pokrajinom i sa Republikom, odnosno Republičkom direkcijom za puteve. Pitanje je da li bi ovo uspeli da izguramo u ovakvom kratkom roku i naravno velika zahvalnost i na tome što su imali sluha i predsedniku pokrajine Miroviću, pokrajinske vlade gospodinu Miroviću i gospodinu Drobnjaku, i nadam se da će gospodin Drobnjak zaista privesti ove radove kraju i, kako je meni rekao, da se ovaj put narednih 30 godina milimetra neće pomeriti. Nadamo se da će to zaista biti tako, jer stvarno se radi dobro i ovo je zadovoljstvo zaista videti ovako velike projekte koji se radi na teritoriji naše opštine. Što se tiče završetka radova, rok je bio 150 radnih dana. Videli smo već na licu mesta da će to biti mnogo brže i kako nam je rečeno sad od strane šefa gradilišta ovde, da ćemo negde već u prvoj polovini septembra imati završen put i da ćemo od 15. septembra najverovatnije zvanično imati pušten ovaj put u promet, tako da ćemo sa zadovoljstvom svi iz Inđije ka Novom Sadu i u kontrasmeru moći zaista se vozimo najkvalitetnije mogući put. Kad se očekuju radovi do...